Težak je život novinara, neko bi rekao da je novinarska struka jedna od najtežih i najugroženijih, a sam podatak i činjenica da si danas mora da sediš sat vremena ispred televizora i da slušaš onog plačljivka i kako se zove patetičnog lošeg glumca, kako tu patetiše sat vremena, sigurno je vrlo neprijatno i sigurno je vrlo naporno bilo. Sa druge strane, sigurno si sastavio nešto novo. U to ime, šta je ovaj predsjednik nama poručio sa ekrana malih televizora? Prvo da kažem, da te razočaram, da nije meni toliko bilo to teško, zato što sam ovo prvi put u životu radio. Nikad do sada nisam ni jednom uključio televizor kad je bio najavljen predsjednik da će da održi obraćanje naciji. Ovo mi je prvi put. Pa onda kad je čovjeku prvi put, nekako mu je lakše, ali verujem kad bi morao to ponovo da uradim, da bi mi bilo jako, jako, jako teško. Pa šta da ti kažem, bilo je zanimljivo da je njegov savjetnik za Kosovo najavio da će da se predsjednik obrati u najznačajnijem obraćanju do sada. Tako je on to najavio. I onda ajde ko veliš, ako je baš najznačajnije do sada, a ove do sada nisam ni gledao, da vidim i to najznačajnije o čemu se radi. I ajde da budem što kraći, znači prvo je predsjednik krenuo sa jednim jako, jako, jako dosadnim i dugim uvodom, pa je onda na kraju toga, što je najzanimljivije, rekao, eto, morao sam da napravim ovaj uvod, na primjer. I onda je nastavio da priča, što je sve u svemu opet bio neki uvod, i ja sam se baš potrudio da zbog tebe, ajde, najviše da ti kažem nešto, na primjer, na kraju toga, ajde da ti kažem nešto što do sada nisam znao. Šta je sad nešto što smo čuli u ovih sat vremena, a do danas, do tog istorijskog obraćanja nismo znali. I stvarno ja ne bi, teško da bi mogao da nađem jednu jedinu rečenicu ili neku informaciju koja je sad tu nova. On je dobro, čak sasvim korektno objasnio, što bi se reklo, našu srpsku stranu gledanja te situacije na Kosovu i kako je ono osvojeno i kako je administracija kosovska došla i koji su ugovori potpisani. On je to samo nama ponavljao, neku kratku istoriju svega toga, i kako je bio progrom i kako se Srbi tamo maltretiraju. To je sada, kako bih ti rekao, već smo to sve znali, apsolutno sve znali, ništa, apsolutno ništa novo. E sad, da, pazi, on je dva puta, dok sam ja slušao, malo sam i tu, znaš, izlazio i to, ali dva puta je rekao da se, što se tiče tamošnje situacije, da su Srbi prešli Rubikon. To je valjda po onome, jer Cezar beše prelazio Rubikon, kocka je bačena. Sad tu je ostalo nejasno, znači to bi valjda trebalo da bude neka simbolika da smo sada nešto okrenuli, nešto napravili potpuno novo ili ne znam šta, ali ne reče nam šta, o čemu se radi, mislim, kako smo to prešli Rubikon. Onda je tu davio sa tim tablicama koje su naše, koje su njihove, tačno je on nama preneo to, ali mi to znamo i ranije. Šta smo mi shvatili, da nas, čak i on kaže, pazi, da od 2004. ili kad su nas uzeli, počeli su naši pregovori, i to je on upotrebio izraz, još traju naši jalovi, citiram predsjednika Republike, naši jalovi pregovori sa albanskom stranom. Znači, sada meni je to opet bilo zanimljivo, znači ono što mi radimo godinama, to je jalovo. Ali sećemo se izjava Marka, ambasadora u Americi, koji je bio na nekom od tih sastanaka i javio i vratio se sa velikim osmehom na licu, da se sećaš toga, i rekao je, pobedili smo 5-0, čuveni njegov citat. I onda, a evo ovaj sad kaže da smo mi svih ovih 10 godina ili koliko to traje, tamo jalovo radili i ništa nismo uradili. I na kraju, znaš, ostanemo prima tome da ovi šiptari nas tamo, a verujem da je to i tačno, maltretiraju, da odbijaju svaki srpski predlog, da je zajednica potpuno ova međunarodna na njihovoj strani, i ajde, što bi rekli, da smo mi tu izgleda pukli totalno. A onda je ono što je rekao, ponovio na kraju, i jednom rekao da on,
da on daje veliko obećanje, pazi, najveće obećanje da neće biti kolona izbeglica koja će krenuti sa Kosova u Srbiju. Toga, kaže, neće biti. Sad, znaš, tu je ostalo malo neobjašnjeno zašto bi bilo i zašto neće biti i kako bi on to sprečio ako bi se dogodilo. Tu nikakvih mi detalja nemamo. Znači, priča je totalno prazna, apsolutno totalno prazna. On opet ima neke duže dramske one pauze. Ja sad ne znam da li on to što ti kažeš glumata, ali malo mi se čini da i ne glumi, da je malo deluje da mu nešto baš nije u redu. Ja sam primetio da je blago i prosedeo ovako kad sam ga zadnji put gledao, ne verujem da mu je baš mnogo ni lako. I onda je malo zanimljivije bilo kad je bilo par pitanja iz... Meni je to bilo zanimljivo na kraju pitanje novinara i tu se sad on jako pogodio kad ga je, čini mi se, prvi drugi novinar iz Tanjuga po meni pitao dva pitanja koje bi ga i ja pitao da sam ispred Dange tamo, na primjer što je aktuelno, kad ćete da izaberete novog premijera, jel to se odužilo i da li će biti održana parada ponosa. To je pitao novinar Tanjuga. E tu se ova jedva izdržao da je bio neki N1 ili Danas, verovatno bi ga tuko, ali ovdje se ovako vidi se uzdržao pa je rekao ja cenim Tanjog pošto je njegov, ali izgleda mu ovo bilo, nije bilo dogovoreno i on se uvredio zašto se sada, možda i u pravu, znaš, zašto se sad postavljaju pitanje za nešto drugo osim to Kosovo ili je to najvažnije, pa je rekao onako na brzinu da će premijera da odredi utorak, a možda i kasnije, pazi da ga citiram, kaže možda i kasnije, kaže kakve veze ima, kaže 2, 3, 5 ili 7 dana, što je najgore i nema veze, ko nam je premijer uopšte, tu se slažem s njim, ali što se tiče gej parade, on je tu opet jako oštro reagovao, malo trzo glavom i uglavnom je objasnio da kao fol još se ne zna, ali ta parada, onda je rekao da je laž, pa je malo počeo da se trese, da je laž da to traje 7 dana, nego traje samo 1 dan, to je kao velika laž, i drugo je onda opet rekao ono čuveno da mi možemo taj dan, ako mi se ne sviđa, da odemo, ovog puta je Kosma i naveo kao destinaciju, kao možda ote na Kosma i taj dan, i onda je opet rekao da on smatra da niko ne treba da bije te homoseksualce, dobro, nije to čak loše mi rekao, ali opet vidi se, ja bi zaključio da on meni deluje da on mora tu paradu da organizuje, pa kako bilo da bilo. I onda što je najzanimljivije u jednom momentu je rekao, zašto vi napadate državu zbog održavanja te parade, zamisli, zašto napadamo državu koja to organizuje. I onda mi je još bilo zanimljivo da ga je neko pitao pitanje ovih iz N1, pitali su ga neko pitanje u vezi toga što ga je zezo malo onaj Ivan Ivanović koji se kupao u Rovinju, pa je napravio neki fazon da je Vučić glup, da razume lepotu mora ili tako dalje, nešto u tom fazonu, a onda je Vučić opet nešto izmuljavao, ali meni najzanimljiviji jedan detalj, kad on kaže jeste, ima onih kao naših koji tamo letuju i to je sramota, imaju, kaže ovi, kako se to kaže ovi, što bi rekao pokojni Šojić, tajfuni, jel tako, kaže, koji imaju svoje naše, pazi, Srbi, koji svoje jahte tamo imaju, pa je čak pomenuo, ima ovaj, pa kaže, ima onaj iz Milenijuma, pa onda kaže, oni su kao uzeli pare od naroda i sad tamo imaju jahte. Pazi, za koga je ta priča, taj Milenijum je potpuno, bar za njega zna, oni su potpuno vezani za SNS. Potpuno, to je firma koja radi u okviru SNS-a. I sad ajde da ne pričamo neke stvari koje ne možemo da dokažemo, ali ja bi izrazio veliko moje ubeđenje da dobar deo para koji zarađuje taj Milenijum i to na svim stranama, ide i u njegove džepove.
I sad je on napao tog iz Milenijuma, pazi njegovog ortaka, pazi njegovog saradnika, da on ovaj se otprilike napljačko narodnog, narodnih pada pa otišao u Hrvatsku. Tako to mi malo bilo ovaj zanimljivo ti odgovori i vidno je bio nervozan ovaj predsjednik. Imam utisak da ovog puta je zakazala ona gospođa Suzana Vasiljević, pa pitanja mu nisu bili ovaj, onako napravljena kako je on želeo, iako su mu se onako udvarali svi kad pitaju nešto. Tako da istorijsko ovaj, do sada najveće obraćanje ovaj predsjednika, ja ne znam ako je još neko gledao to, kako je to doživio, meni je bilo ovaj, jedno ovako, kako bi ti rekao, razočarenje u mene samog što sam mislio da će tu nešto da se desi. Eto, nećeš verovati, ja sam bio toliko glup kad je ovaj rekao da je to najznačajnije ovaj, obraćenje do sada, da tu možda stvarno, ajde, bude i nešto drugačije nego ovog, međutim to je jedna te ista priča i jedna te ista stvar, pa sad na kraju zaključak vidjet ćemo ako, opet ajde da se setim iz tih njegovih ovaj, govorancija i još jedno zanimljivost, poslednje pitanje mu postavlja mlada i lepa iz devojka iz RTS-a i pošto je on jednom rekao da on i dalje se nada da do 1. septembra, valjda kad ovi počinju da te tablice ovaj, uzimaju, da će da dođe do neke kako kompromisa, opet ta čuvena reč kompromisa, i da ovaj će nešto da se desi. I sad ga ova pita, a kakav vi to kompromis očekujete? Šta srpska strana očekuje konkretno, kakav bi to kompromis mogao da se napravi? I ovaj onako ladno rekao da ne zna. Znači on očekuje kompromis, a ne zna ovaj šta hoće od tog kompromisa. I onda iz cele priče ja sam shvatio nešto što sam čuo i ranije, ne znam da li se tim slažeš ili ne, da je ovaj Vučiću i njegovoj strani onaj Haradinaj bio mnogo bolji za pregovore, jer je, čini mi se, bio mnogo, moje mišljenje, koruptivniji, i on je sad čak sa onim Radojčićem, i on je rekao da se više puta sretao sa Radojčićem. Ja mislim da je onaj Haradinaj ovaj, dok je bio na vlasti sa ovom Srpskom listom i zajedno radio razno razne poslove koje su tu trgovinske i tako dalje, da su tu napadali malo jedan drugog, u stvari radili posao. Međutim, čini mi se da je ovaj Kurti tu drugačiji. On je mnogo, mnogo oštriji, čak i ovi kažu naši da je to najgori pregovarač koji je mogao da bude za Srbe, pošto praktično apsolutno ignoriše sve što Srbi kažu. I ajde još na kraju samo da ne zaboravim, tu je zanimljiv lik koji se, to mu je valjda namešteno pitanje, jer je neko rekao da ovaj Grenell koji je bio, jer se sjećaš ranije, Trumpov ovaj, savjetnik, ne znam zašto veše, ovaj, a koji je inače homoseksualac ovaj, i to čovjek ovaj, sam se deklarisao kao takav, on je postao naš, kako bi rekao, ovaj, mi ga plaćamo, pa je sad, šta nam je on, kako što kaže, ovaj, u nekom je našem tu savjetnik, jel ga država Srbija plaća, to tako se plaćaju svi ti američki ovaj, i senatori ili tako dalje, nije ono što drugačije, ali mi smo ga uvatili da je naš plaćenik. I on se tu i tamo sada pojavi sa nekim ovaj, otprilike izjavama koje idu na to da je, na primjer, Kurti tvrd pregovarač, da on maltretira Srbe i tako dalje. I sada neko je to kritikovao, i taj nije u pravu, iz, čini mi se da je iz Danasa, i on je tu sad kritikovao i rekao je da taj Grenell u stvari pravi gužvu, kao i da je negativan u tim stvarima, i nije, ajde, mi treba da imamo nekog, lepo smo ga i platili. Ali je sad zanimljivo da, i to mu je leglo to pitanje, jer tu je u pravu ovaj, što kritikuju ove, što kritikuje Grenella, pa pusti ga, onako ne u nijednog drugog, ali onda je ovaj rekao za široku publiku, kaže, važno je šta kaže Grenell, iza njega je pola Amerike, pa
iza njega je pola Amerike. I opet se vraćamo na to, onu moju teoriju koju sam ja par puta rekao, da on apsolutno se obraća ovim biračima ili narodem tako što sve te ljude tretira kao maloumne kretene. Malumne kretene sa izuzetno niskim koeficijentom inteligencije i izuzetno niskim, kako bi rekao, stepenom informisanja. Jel pazi, ta njegova, to je rekao, citiram ga, iza Grenela stoji pola Amerike. Prvo, Grenel sad nema nikakvu funkciju, apsolutno tamo, apsolutno, od kad je Trump otišao, nije ni zaposlen u američkoj administraciji, jedino što mu valjda ostalo da se grebere od nas za tu lovu i hvala mu, bez obzira što je meni nesimpatična, ali opet tu nešto radi. Ali kažem ti, to da je pola Amerike iza Grenela, to je stvarno, opet kažem ti, pokazuje kako on tretira sve nas koji mi slušamo to njegovo istorijsko obraćanje. Eto, nešto, odradio sam posao, odslušao sam ovoga predsjednika, a sljedeći put kad bude ponovo imao najveće do sada obraćanje i kad to se desi možda u septembru, onda ga ti slušaj, molim te, pošto sam ja jedno najveće odslušao, a ti ovo sljedeće sada uzmi na sebe. A koliko ja znam, u zadnjih recimo 20-30 godina, možda i malo jače, jedino istorijsko obraćanje je bilo obraćanje Slobodana Miloševića kad je otišao sa vlasti. Zašto je bilo istorijsko? Zato što je tada rekao sve što se kasnije i dan danas obistinjava. I zato što taj Sloba, ja ga sad kad pričaš o Vučiću i kad razmišljam, mnogo mi nedostaje Sloba, šta gotovo znači nedostaje mi, dosta je čovjek se pojavljivao jednogodišnje na televiziji i to je bio neki njegov maksimum i nije nas smarao koji kakvim glupostima. Izvini, samo ti kažem, ali to se potpuno slažem, ali što je neko rekao, nama čak daleko bilo, nemoj sad da me napadneš odmah, ali sad nam postane čak simpatičan i magistar Tomislav Nikolić koji je bio predsjednik, koji se sad kad vidimo kakav je ovaj, pa Toma je onako jedino imao te gluposti, znaš šta, ljudi žuti piju sa Morave i tako neke budalaštine, ali on je bio mnogo, mnogo umereniji u svojim nastupima i s druge strane je mnogo, mnogo, mnogo manje puta kršio ustav, jel ga ovaj krši svaki dan pre i popodne. Nema tu mnogo mudrovanja. Pazi, Vučić je bio i ostao jedan mediokritet koji ume da se snalazi, znači jedna ona klasična studenčina koje je svako normalno u osnovnoj školi marzitirao. I kao takav on želi da bude ono što nije. On želi da bude glumac. On je loš glumac. Zašto ne vidi, eto, uhapsili su onog nesretnog Miku Aleksića, što ga vrene izvede iz zatvora i da moj čovjek da časove, vidi, radi tako, dikcija ovako, patetika ovde, ide ovde. Mislim, ovo je šmišniranje, klasično preglumljavanje, razumeš, previše emocija, patetisanje je ono, znači jednostavno niko normalno ne može da sluša i gleda to što on radi. S jedne strane. S druge strane vidi, šta znači priča, da krenemo redom, znači, šta znači zagremila je pola Amerike, pa iza Kurtija stoji cijela Amerika. Ta priča o tome da je Kurti čvrst pregovarač, pa jeste on čvrst pregovarač kad mu ova tetkica, razume, sedi sa druge strane. Što ne postavi nekog normalno ko će kaže, ali ajde bre, maš dok ne ispunite ono što je potpisao, nećemo sad razgovaramo. Pa znaš što mi tražimo? Ma ne tražiš bre ništa, ispuni ono do sada, bre nema šta da se okreneš se i odeš. Nego ovo se radi sve, da upravo to radi zamajavanja, kakav bre Kurti bre, nemoj se zezama, ako smo mi došli na to da nas zamajava, razumeš, dole jedan, razumeš, picopevac sa Kosova, mislim, onda stvarno smo to što jesmo, de facto, to je jedno. Priča o tome, kako se zove, da nema ništa važnije, ma ti si pokazao, prijatelj, ljude, za tebe sve živo važnije bre, od Kosova, od Srbije, od Srba i tako dalje. Što sad ne vadi one slike Graška, pre mjesec dana je bilo, mi imamo sporazum sa Rusijom, sad plače kako nemamo goriva, kako ćemo umreti u novembru, svi od gladi, zime i svega ostalog, mislim, to je smešno. Kaži ti nama, predsjedniče, koliko ste vi para dobili od Evropske unije da održite 7 dana, kako se zove, tu takozvanu paradu. Kažite vi nama šta radite i šta sve radite i sada gledamo koliko su se oni posle onih litija koje su bile u Beogradu, koliko su se oni nervozili i sve moguće artiljerije, onih najbednijih i najmanjih pa do najjačih samo rokaju,
kako se zove i objašnjavaju unosne te priče da neće biti parade, da se narod obeskrbi da ne izađe 28. Narod treba da izađe 28. Treba da izađe 12. Narod treba, kako se zove, da jednostavno sam, pošto vidi da ovi apsolutno se ne bore za njega, rade sve protiv naroda. Narod treba na kraju krajeva sam da izađe da kaže, ako ne možemo na referendumu, izađe na ulici i kaže neću bre. Nemoj da nas zezete bre, nije 90. Ja verujem da 98% Srbije protiv toga. Protiv toga, ja znam i gomilu ljudi koji su u toj priči, koji sami kažu, znaš ono kao, pa mislim, niko normalan ne bi išao da radi to što oni tamo rade. To što imaš ti, tvoje seksualne, kako se zove, afinitete su tvoje stvari, to nikad u Srbiji nije bio problem. Niti će biti, ali izvini, molim te, ovo što oni planiraju da rade, to je već bezobrazluk. To je već opasan bezobrazluk i kosi se sa svim moralnim normama, kakvo god da smo društvo danas, posle svih Pinkova, Happy-a, pa i RTS-a, razumeš, ipak se i dalje kosi se našim moralnim normama. Znači, ta priča o tome da ne znam ovo, da ne znam, šta nam smeta? Ali postavimo pitanje, što bre oni dolaze u Srbiju? Što oni taj jedan dan ne odu u Helsinki, recimo, kako se zove, što ne odu taj jedan dan u Leningrad, Petrograd, kako neki idu tamo, nek paradiraju. Što jedan dan ne odu u te divne naše prijatelje sa Eagle Nesta ili Eagle Hilla, kako se zove tamo, Saudijsku Arabiju? Evo, to je super, bre. To su naši prijatelji Arabi, ili ne znam, što ne odu kod brata Sija, pa tamo ima onolika zemlja, čovječe, paradiraju koliko hoće. Što bi ja išli iz Beograda, kako se zove, 7000 godina su mi ovdje, sad ću ja da idem jedan dan zato što neko dva, neću bre, idi na neko drugo mesto. Mogli bi ovdje kod nas u Srbiju do Novog Pazara, na primjer. Ma nebitno, ne moraju, razumeš, jednostavno, ja samo postavljam pitanje, zašto ti majstori teraš nas da idemo, pa što ih primaš? Ako je uslov da oni dođu da mi odemo, pa čekaj, koja je to logika? Čekaj, kad bi sad u tvojoj kući navali neki gosti zbog kojih ti moraš da ideš iz kuće da bi oni došli, pa čekaj, niđe veze, niđe mozga ne. Znači, to su sve spinovi, kako se zove, naravno da ništa o nama nije veliko rekao, naravno da je i ovo dogovoreno što radi sada sa Kurtijem, naravno da je ovo sve čist bezobrazluk, ovo je parada za javnost, da bi se jednostavno, zato oni, kad je video kakva je frka i kakva mu se frka sprema u Beogradu, i prema svim procenama iz 150-200 hiljada se ljudi očekuje na ulicama, oni znaju da oni te ljude ne mogu da kontrolišu. Čekaj, oni su počeli da prete sveštenim licima, razumeš, umeđu vremenu da se ne pojavljuju tamo. Jer dotle došlo? Hoćete da zmenite vladiku Nikanora? Hoćete da ga ubijete? Hoćete opet krvelitije kao što je bilo sa Varnavom? Pa dobro. Ako to hoćete, onda ćete snositi odgovornost. Znači, na šta bre ovo liči? Sa jedne strane, sa druge strane, prete nam, ne znam, majmunskim boginjama koje prenosi, kako se zove, gde sami Englezi kažu, znači sami američki i engleski izvori, znači ne mlađi na prve kažu da su oni rizična grupa koja to prenosi tako dalje, a ti onda to praviš ovde, pa šta je sledeće, onda ćeš opet da nas zatvaraš, da nas vakcinišeš tako dalje od bolesti koju mi nikada ranije nismo imali na ovim prostorima. Pa na što to liči? Hajde se malo ozbiljimo, znači jednostavno mislim da je odavno, ti ja smo pričali o tome, njemu je vreme prošlo, jednostavno on je više nema upotrebnu vrednost. I njemu je sad stiglo svašta na naplatu, svašta je ispotpisivo, svašta je izobećavo. Nikad sam pričao o tome, o tom velikom silnom Kurtiju. Taj veliki silni Kurti je silan samo dok mu NATO sedi u Bostilu. Da njemu nije Amerikanaca tamo, ne bi taj Kurti smeo da pisne. Znači, ta priča o tome kako mi imamo, pa čekaj, možda je Kurti i ozbiljan pregovarač ako njemu staviš tako jednog gore spomenutog ambasadora koji je došao 5-0 zajednica srpskih opština koje nije bilo danas ostvarena. Zašto mi idemo dalje u pregovorima? Zašto mi nemamo pregovorača koji kažu čekajte bre, ništa niste ostvarili od potpisanog, hajde stanemo tu. Nego se ide dalje. Znači, sad, to ti govori da jednostavno da se tu primaju pare, sad si spomenuo Gremela, pa ne znam koga smo imali, Šedera, pa Tony Blaira, pa ne znam koga sve nisam i ova država plaćala, sve od zla oce, od gore majke, razumeš, najveće ološe koji su na vas zaradili, uglavnom mi ih plaćamo iz budžeta. A decu lečimo SMS-om. Ma daj, nemoj da se zezamo, kako se zove. Imamo dva skenera u Beogradu, čeka se po 5 godina, razumaš, a zidamo nacionalne stadione i glumimo ovde ludilo. Mislim, jednostavno, pričati o tome da je sistem ovo što smo pričali, belimo zube već toliko puta, u duhu celog toga je naravno i ovo obraćanje,
Naravno da mi živimo, kako se zove, u jednoj realiti državi, naravno da više ništa, zato imamo predsjednika koji je loš glumac. Zato moraju da ga ovi napumpavaju istorijski. Kakav bre, šta on može istorijski da nam kaže? Šta on može istorijski nekome da kaže? Pa on sad dođe da kaže danas i nedelja mu ne verujem ništa. Jer će to da sa dramskom pauzom, pa ne znam, opa. Pa antički glumci su bar nosili maske. On treba dati masku, razumaš, kad je veseo, kad je tužan, kad je ovo, kad je on. Mislim, opet kažem jednostavno, roku mu istekao, vreme mu je da ide, stižu mu, sad mu stiže sve na naplatu, sa svih strana ga pritiskaju, dobro si primetio za Milenijum grupu, pa šta sad mi ne znamo ko stoji za tog Milenijuma. Jel da, nisi znao da je tajkun kad si mu prodao Vodoprivredu u Srbiji. Na šta vre to liči? Pa iskloni ga sa svih tih projekata, ako je taj tajkun, je prijateljski i tako dalje, pa što ne skloniš to firmu sa svih projekata, ključnih i vitalnih projekata u Srbiji. Znači, jednostavno, to je sve patetisanje, to je mazanje katranom, bacanje pepeva, mislim, to je tako loša predstava, valjda smo i mi loša publika, pa to tako treba, ja ne znam, ali meni je stvarno žao, mi smo nekad imali odlične režisere, odličnu filmatografiju, zašto se ne plati ti ljudi, jednostavno, da to sve isceniraju, da to sve izgleda, da izrežiraju, da mu objasne, vidi, momčino, to ide tako, nemoj to tako, stani polako, znaš, eto, izvadite Miku Aleksića iz zatvora, nek mu drži par časova glume, ja mislim da će svima nama biti bolje, bar će te istorijske obraćanja koje će imati u budućnosti, ja verujem, svakih mjesec dana, jer imali smo istorijske kiše, istorijske suše, istorijske gladi, sad nam ide ne znam šta je istorijsko ovo, znači nama je sve istorijsko, a istorija plašenja se da nam je vrlo kratka i jednostavno istorija počinje od njegovog, od trenutka kad je on došao na vlast i zato je sve istorijsko. I nadam se da neće istorija prestati onoga trenutka kada oni odu sa vlasti, nego njihova istorija da će otići tamo gdje im je mjesto u istorijski zaborav. Jednostavno on se siroma trudi da dobije ne jedan paragraf, nego da dobije nekoliko strana u nekim budućim istorijskim knjigama. Plašim se da će biti samo fusnota. Jednostavno kao što su danas tako isto neki nebitni i loši vladaoci koje smo imali.